prvo pitanje, kako si? Odlično, fantastično, s ovim prolećem zaista fin. Jesi spremna za još jednu emisiju? Spremna sam za još jedan krug. Pošto krećemo da snimamo peti krug, jako važan, i da, spremna sam. Mnogi su kritikovali to što ste bili malo oštri prema takmičarima, prema Vanji Knežević naročito. Pa pojedini članovi žirija. Dobro. Da li ćete nastaviti da budete tako oštri prema takmičarima i u novom krugu? Ja moram da budem iskrena i da vam kažem da sam ja sa tom temom završila, da se novim snimanjima radujem i nastavku rada sa mojim kandidatima. Sve što sam imala da kažem na tu temu, ja sam zaista rekla, što se mene tiče, ta tema je zatvorena davni dan. Je li tačno da je Popović zabranio da se oglašavate više o toj temi? Ne, meni niko ništa nije zabranio, niti može da mi zabrani. Dalje? Da li ćeš da nastaviš sa karijerom na YouTube-u, pošto si se šalila da snimaš? Nemam pojma, vidjet ću. Evo, bila sam aktivna u martu mesecu, a sad da li ću nastaviti, nemam pojma. Imam previše obaveza sada sa decom, tako da u slobodno vreme, kada god budem imala nešto pametno da prezentujem publici, koja mi beskreno nedostaje, ja ću to uraditi, naravno. Korona i dalje traje, da li ti imaš neki plan? Nije sad neko vreme za pravljanje planova za budućnost, ali da li ti imaš neki već plan, neke pesme, nešto? Karijera. Sa karijerom i sa pesmama. Pa znate kako, album čeka, pesme čekaju, ali nekako ne bih da to radim sada. Stvarno ne bih da to radim sada, već kada sve ovo prođe. Pa čak ću možda da napravim i 6 meseci pauzu i kad sve završe, još 6 meseci ću ja da držim koronu sama sebi, pa ću tek onda.